Ne tako davno, pre 40 godina, otišao sam u vojsku. Na prvom odsustvu dočekale su me dve ploče koje su mi roditelji kupili da ne ispadnem iz fazona. Sva čuda sveta od grupe Film i album Čokolada grupe Idoli. Poneo sam ploče sa sobom natrag u kasarnu i odneo ih u razglas gde je dug državi služio Lazar Ristovski. Idućih mesec dana 7000 vojnika kasarne u Somboru fizkulturu je radilo uz pesme Bambina i Radostan dan. Ali jedan original Idol nije svirao na toj ploči i hvala mu na tome. Neki od Idola su umrli, neki su poludili, a moj današnji gost svira Plave note i uživa. Današnji gost je Zdenko Kolar, gospodin čovjek. Ja ne najavljam, nikada ne dajem ovaj titule nečega što ste se bavili. Ti si za mene jednostavno ono jedan od simbola i velikana mog grada Beograda koji ja volim i hvala ti što si došao i sada hvala ti što si me danas ceo dan utužio, pošto je napolju pada sneg, a ja sam se spremao za emisiju i slušao sam samo blues i onda sam bio u totalnu fazonu. Dobro da se nisam raspao. Nije blues toliko blue, malo neki put ume da bude i... Ne, ume da bude veselo. Obradovao sam se, čuo sam Shame, neku obradu sa trećeg kanala kad ste bili još mladi. Baby Doll vam peva prateći vokal, a ti sviraš onaj kontrabas, burduša, takozvanog. Jesi dobro za Denko Kasa? Jesam. Zdravlje mi služi. Jesam u godinama, ali nisam ni loš toliko. Pa, ako si ti u godinama, što ja da kažem? Bitno je da si ti živ i zdrav. Ja sam, kažem ti sad, ukapirao danas kada sam se spremao, da ti imaš u stvari bend Zona B od 1986. godine, to je skoro bezmalo 40 godina, a u Idolima si svirao godinu dve dana, tako da ono, a svi, znaš, meni je počelo da bude preterano i bi previše to kao bivši član grupe Idoli. Mislim, bio si član, što si bivši? Jednom Idolu stvar uvek Idoli. Jednom Idolu uvek Idoli. Dobro, sad ja bih volio da pričamo malo o Zoni B i o bluzu koji ti sviraš. Za bluz, ja sam se u Africi, recimo, ne znam da li je to istina, da je bluz potekao u stvari sa afričkog kontinenta, jer to je u stvari zvuk berača pamuka. Pa dobro, ako se tamo uzgaja pamuk u Africi. U Africi, znači, pa dobro, odveli su ih preko puta, da. Jeste, ali znači bili su dobri berači i onda su prešli ovamo na jug, Texas, u Luizijanu ili već kako se zovu te države, tako da je. Pa da, bluz je definitivno odatle došao, to je crnačka muzika. A pošto si ti veliki instrumentalist, ja ne mogu, dobro mogu da kažem, veliki majstor svog instrumenta, ja sam pročio da ono, kao krenulo je to na jednoj žici. I oni su u stvari to pravili, ti crnci koji su bili na plantažama, onda izvuku neku žicu kroz neko korito, pa onda kao tu nešto bing, bing, i onda su... Ima, postoje u stvari, ja bih rekao da je bluz nastao bez žica i bez bilo kakvih instrumenta. Dobro. Možda samo neko udaranje ili neki ritmički zvuk nekog ritmičkog instrumenta. I to je bilo sve ono, recimo treba taj mahala preslušati. Dobro. On ima ono... Samo to. Samo to. I to je takva pesma, to tako, tako žmarci idu iz leđa da to čudo jedno. Ali vidiš, to je vrlo zanimljivo. Pa dobro, ono, znači, snalazili su, ono, to je bio glas iz grla, u stvari, oni su puštali to je srce, grlo, duša. Pa dobro, recimo, da li su majke uspavljavale decu uz te zvuke ili su već, ne znam šta su radili. Definitivno je to njihova muzika koja je izašla iz njihove duše, to je to. Da, dobro, ali a kako se to sad infiltriralo tu kod tebe i kod tvojih drugara? Pa mi smo se zezali kad smo počeli da sviramo to, mislim, ticam okolnosti smo počeli da sviramo blues, moram priznati. Znači, Zona B je bio bend koji je, ako me već vraćaš u tu daleku prošlost, 86. 7. Mi smo trebali da, imali smo neke pesme na srpskom jeziku i između ostalog bili smo i ponudili PGP-u Radio Televizije Beograd. Ilke je bio, Dragan Ilić je bio urednik tada, neki muzički, tada u to vreme. Pošto je napravio onu pesmu. Ne znam šta je pravio u to vreme, možda jeste. Kako je napravio onu zajedničku pesmu za gladnu decu Afrike, dobro. U svakom slučaju, on je tamo to slušao i to je na jednoj traci. Bilo je jedno 4-5 pesama i na kraju smo mi u studiju kao imali izgubili nešto, inspiraciju za te neke pesme naše. I osviramo jednu verziju benda Can't Hit, World in a Jug.
I to dosta lepo verzija. I on kao sluša to, kao te naše pesme, kao dobro, kao ovo je to je kao neki funk, nije ni funk, ni rock and roll. A šta je ovo? Pa kažem, blues. E to mi treba. To hoću. On ide. I onda je on u suštini, šta je bila u stvari ideja? PGP je tada izdavao licencne izdanja koje su koštala lepe pare, dobro. A ovdje su imali domaći band koji za džabe, isto to radi za vrlo, vrlo male pare, tako da smo vrlo lako ušli u ljudi. Ta prva dva albuma su bila to. Da. Na drugom albumu smo, znači prvom smo bili samo standardi, samo smo tuđe pesme svirali, kavere, kako se to danas kaže. Na drugom smo imali neke svoje dve pesme i posle smo krenuli krenuli ste ko Elvis, ono sve sa tuđim pesmama, ali ono, znaš, tu nema greške. Ali tu nema greške, to ako imaš dobar ono ukus, ti kad sviraš neke pesme, ako si dobar zanatlija, što ja kažem, ono, to ne može da omaši. Jeste tekstove na engleskom radili ili ima nešto? Na engleskom. A ko je sad, zašto? Stideli, znaš, meni je... Teško je... Mislim, uvijek smo, probali smo mi nešto na srpskom da radimo. Ali ispadne smešno malo, a? Ispadne smešno, kao da si zalepio, ne znam šta, zašto. Da, nije. Znači, mislim, ne ide, nije to to. Da. Uopšte ne zvuči a kad bi kao baby, I want you, sad ovdje kaže, ženo, želim te, mislim da bi te zajebavala ekipa. Upravo to. Da. Tako da blues je u stvari, a jel blues mogu da sviraju ljudi koji ne znaju da sviraju? Mislim, pitam te ono, naš... Misliš, koji nemaju neka velika znanja. Koji nemaju neka velika znanja. Jer ja slušajući vas, ja mislim da ste vi svi perfektni instrumentalisti. Duda Bezuha, ti, Pera Jovan svira usnu harmoniku, naš kao vi ste. Sve to stoji što si ti rekao i normalna stvar, što bolje vlade svoj instrumento, to je mnogo jednostavnije i lakše. Ali može i ovaj, ti gomila ljudi sa vrlo malo znanja mogu lepo da izvode neke pesme. Dobro, ali znači da ono ne uprošćavam baš, nije to sad samo tan, mislim. A da, ali neki put je i to bitno, da ti budeš... Dobro. Da nemaš, da ne izbacuješ suviše nekih tih efekata i tako dalje. Da ne daješ drugima domaći zadatak da te preteknu, nego da budeš standard. Pa dobro, lako je to, svako ima neku svoj pandam, ali definitivno, kažem, malo što sam malo pre rekao za ovog Taj Mahala, osućajte ga negde tamo. A reci mi, Zvonko, ti si rođen u Zemunu, ono, davnih godina, i kako si sad ti, ono, iz te neke, kako da nazovem tu sredinu, ja sam malo mlađi od tebe, pa opet bilo je dosta folklorna sredina u kojoj smo rasli. Kako si ti došao uopšte do momenta da se baviš popularnom nekom muzikom koja je više popularna bila u inostranstvu, na zapadu, nego ovde? Znaš, ne verujem da si ti onaj kliše radio Luksemburg, pa kao odvojiš uvoj. Pa nešto malo, da. Ajde, neko je morao da te inficira time, ili tako? Definitivno. No. Ja u stvari suštini nisam, ono, kao u kući se slušao gramofon. I slušali su se neke šansonje iz onog doba. Dakle, moj tata voleo Lolu Novaković, voleo je, ne znam. Da. Barem nije Zvonka. Neki od tih pevača iz Duška Jakšića. Barem nije Zvonka Bogdana ko moj čale. Ja sam od Vlade. Vidiš, recimo Vlada. Vlada, Vladini su voleli Zvonka Bogdana. Od tada potičem naša mržnja ka konjima. Dobro, ne znam da li je. Da li je to prava stvar, ali sećam se, pošto Vladina majka je, duša i moj otac je iz Bačke, tamo sa severa, odakle je Zvonko Bogdan, i onda je kao to... Salaša na severu Bačke. Znači, Vladini su slušali Zvonka Bogdana, a tvoj ipak ono... Pa, mislim, ono kao Duša Jakšića, kažem ti, Lolu Novaković, koji je tu još bio. I onda je to negde, u jednom trenutku sam ja, ne znam kako smo se ja došao do slike drugarima, sam se našao u nečoj kući i čuo sam Beatlesa. Znači, to je 60 i ne znam koja mogu da bude, treća, četvrta, peta, ne znam. Dobro, treda je četvrta, peta, nego je. Tako. I čujem Yellow Submarine. Aha, dobro. Znači, nije to pesma koja je, ne znam, ne. Jedna pesmičuljak, ali nije poenta bila u tome, nego u tim zvukovima. Ja sam tačno zažmurio, osjetio sam, čuo sam te mornare kako trče, kako pale, kako otvare one ventile i tako dalje. I to je mene fasciniralo, ta gomila tog zvuka koji je spakovan u jednu pesmu. Evo sad kad si to rekao, onda ja ne mogu da se ne sjetim Idola, naravno, iz vaših ono slavnih dana. Vi ste ubacivali zvuke ulice, zvuke tramvaja. Jeste. On ima čak i u jednoj pesmi, ja ne znam tačno sad ko je, kada Srđan kaže Krletu, to moramo ponovo. Vi ste to namerno ostavljali
Pa sada, da li ste kao neki, smo namrno ili to... Ili ste promo, ili ste... ili je slučajno prošlo, bio je dobar miksikar, malo stavi to, nema. Da, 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 ba dobro, nema veze. Bila je fora za vas, je bila priča da je, da ste imali ono, gospodina Petrović, je li tako Vlada govorio da vam je pomagao na snimanju gospodin Petrović? Da te podsjetim, da, to je marihuana, pa je onda vlada vešto izbjegavao... Nije tada bilo marihuana to kod nas. Dobro. Nije bilo puno. Gospodin Petrović je bio neko drugi. Okay. Nećemo sad da zalazimo u detalje. Možda to kasnijem periodu rekao. Da, znači, čekaj, tebe je u stvari privukao zvuk svega toga, zvuk tog dešavanja i atmosfera. Pa da, recimo da je to da mi je to bilo, bio sam fasciniran time. Dobro, da, stvarno, kad počneš da analiziraš te pesme, kako je osvirana, šta je osvirana, koji instrument, gde se one nalaze u tom stereo, ako je stereo snimak, da. Ali, mada je to bilo mono u ono vreme i nije bilo nekih prilika da se tu nešto, ali to je za mene bilo fascinantno, da je jednostavno da neko razmišlja na način da tako nešto snimi i da to bude pesma koja se vrti na radiju. Super. Tako smo mi zamišljali kao klinci, ja sam bio punker pre nego što sam čuo punk. Znaš, ja sam mislio za Helter Skelter da je to punk stvar. Da, ozbiljno, znaš što je to neki organizovani haos, neko dranje, neki ti zvuci sa svih strana. I čekaj, koji je instrument koji si ti prvi svirao? Ja sam gitarista u stvari, da, u osnovi. No, ti si gitarista, naravno. Je, Nisi violinista ko svi basisti. to mi mentoli, znaš, ja zamišljam četiri žice su četiri nisam. Žice, sad da li je pa violina ili bas. Nije, daleko je, velika je razlika. Da. Kažem, gitarista, da, u osnovi. Ja i danas u principu te linije koje sviram, ja sviram kao gitarista, ne kao pravi basista. A ne, kontraba samom svojom veličinom i, i tim, pošto ima veliku mezuru, vrlo težak za sviranje. Onda basisti u principu koriste praznu žicu kao, to je s jedne strane zbog intonacije vrlo bitna stvar, jer ti da na onoj, pošto on pretest nema pragove, ti pritiskaš da je stigneš, jer sad tu negde možda bude... Tu negde nađeš neki zvuk, da. I onda je vrlo bitno da ti imaš neki oslonac, to je to kad je prazna žica, to ti, znači ta četiri tona, taj E, A, D i G, to ti je zihir. Sve ostalo može, a ne mora. A čekaj, ti si svirao sam i onda, ili si imao odmah drugare neke s kojima si svirao? Ne, znači prvi. Ti si odmah napravio bend. Ja, Vlada i ja smo odmah to krenuli da radimo zajedno. Mislim, dobro, za neko ko ne zna, mislim da postoji malo ljudi, vas dvojica ste se upoznali, živjeli ste zid do zida, vi ste izgradi, jel tako? I kao klinci ste se upoznali. Na dva ulaza, ali zid na zid, spavali smo malo ne, samo taj zid nas je delio. Da, niste morali, nije vam trebao telefon. Nije. Imali ste samo paravan, i onda ste kuckali tako te vaše zvuke i vi ste odmah imali bend koji se zvao tako Zvuk ulice, ili tako? Ne, Zvuk ulice mnogo kasnije, bilo je tu više, tu je bilo svega inačega, da. Nekih Holipa, Vis ovoga, Vis onaj, ne znam, svega i svačega tu bilo, Faraoni, pa ne znam šta je, Vlada je bio dosta maštovit što se tiče davanja imena. Ja mislim da je i on dao ovaj Idole. Mu se nije spidao ona Papićeva Dečaci. Pa da, vi ste bili Dečaci prvo, tačno, ono, ispisivanje grad, niko nije ni znao ko su Dečaci, dok nismo saznali ko su Idoli. Dobro, ti i Vlada ste se družili, kao klinci ste, svirali po grad. Vi ste prošli u stvari ceo, ja sam čitao o John Lennon, meni on kao jedan od omiljenih likova, ako ne i omiljeni lik iz rock'n'rolla, istorije rock'n'rolla, i ista sudbina, slična sudbina je bila njegova i Paul McCartneyjeva, kao i Ketova i Mick Jaggera, tako ste i ti i Vlada, vi ste u stvari bili autori celog tog projekta Idoli, ovi ostali su tu došli sa strane. Ne, vi ste baza, ti si basista, samim tim implicira da si ti... Samo je falio Bubanj tu, ali Bubanj je inače bio isto komšijski, taj prvi bubnjar Idola. Ne, ali... Bože Jovanović je naš komšija koji je stanovao preko puta Vlade. A gde ste vi, u Čingrinu? Ne, to je Knez Danilova. A Knez Danilova, to je dobro, okej. Nešto me jedne vuče sve na Zvezdaru gore, ne znam zašto. Da ste vi nešto šesta gimnazija, međutim sad sam rekao da je 14. Ja 14. Vlada išao u 8. Šminkeri, klasično. Ma da, Idoli, budući Idoli, šta drugo. Šta da ti ka... Dobro, i onda ste imali bend i onda vi kao tu sad svirate nešto. Pa tu su mi nešto sviruckali, radili neke, čak izradili neke pare, svirali neke ispraćaje penzionera u PUP. To je jedna divna stvar. Dolazimo na svirku i kao i među ostalo ukapiramo da nemamo talak za mikrofon. Kao kako ćemo da pevamo. A mikrofon nije neki dinamički ili već neki kvalitetniji i tako, nego od magnetofona od nekom. Da, običan magnetofonski, imao je oblik isti kao ovaj, ali to očigledno to nije ta karakteristika, ali u Bodene tamo neko pojačalo i to se
dere, ili što bi moja tetka jedna rekla, dreči se. Dreči se. A ovo, vi ste svirali igranke? Da, da. Pa to, to je to. Vi ste prošli u stvari, pa da, vi ste prošli celu ali tu nije masu. Toga bilo puno, to te neke mesne zajednice, neke svirke, koci. U principu smo mi smo imali školu tu, znači učili smo, malo smo svirali Beatles-e, malo smo svirali, ne znam, te neke hitove i to. Ali smo vrlo rano počeli da slušamo neku drugu muziku, to je ono što je vrlo bitno po meni. Dobro. Recimo, ja znam da pamtim... dobro, slušali smo džez, ajde, recimo, to je, u tim godinama, to je kao ono... to je koji ja u mojim godinama da počnem slušati džez. Da, ali mi smo i svirali, pokušavali smo da sviramo to, izvirali smo. To nije zvučilo tako loše. Ja bih strašno volao da mi neko jednog dana objasni tajnu džeza. Ja sam bio na par koncerata i bio sam po klubovima i mene Zoran Amar u Njujorku vodio i rekao mi je, nas dvojica smo jedini na svetu koji smo uspeli da uđemo ovde, a da nismo neki ono žestoko dijamantski VIP. Ja iskreno nisam ništa kapirao. Znaš, meni je to ono svako svira za sebe, što bi rekli Ganci, ali grešu ovi. Tako da, znaš, treba da budeš talentovan, jebote. Nije baš to tako. Znaš, vi ste bili klinci, jebote, kad se slušali dobro, nije baš, to je, šta znam, 18, 19, 20 godina nije baš klinac. Nisi mlad, pa toko moj sin sada krene sa džezu. Ne vidim ga baš u džezu. Ali mi smo svirali neki onako da kažem, opipljiv džez, da ne kažem, lagan, recimo, Kerry Barella. Ne znam, dobro. To je između ostalog brđivo i ovaj, kako se zove, kad mi stane ovako mozak, volim. Dobro, znači ćemo, koliko ne bude... Midnight Blue, recimo, Midnight Blue. To je album fenomenalan, to je Vlada ne otkrio, ne znam što je to, ima taj nevjerovatnu atmosferu i to nije improvizacija, nije to neka harmonija, nije to tako teško, to je u suštini blues. Da. U suštini. Pa smo onda posle otkrili Steve Ray Vaughan, je onaj, koga nisam mogao da se setim. Znači, on je svirao između ostalog. Dobro, Steve Ray Vaughan. Čitlans Konkarne, to je tema sa tog albuma, Midnight Blue, koji je on obrađivao i mi smo je svirali u kolom. Dobro, Steve Ray Vaughan je bio i pevljiv, nije baš bio toliko ono ekstreman. Da, ali... Slušljiv je bio. Poslušaj Kenny Barella i poslušaj Steve Ray Vaughana, pa ćeš da mi kažeš, ovaj jeste mlađi, žešći i tako dalje, ali Kenny Barella je lepši. A reci mi sad, kad ste odrastali, ja sad nešto pokušavam da se setim i mog odrastanja, nisam ja mnogo za vama išao. Šta ste čitali vi? Ono, je bilo nekak, ne ozbiljno? Politiku. Politiku, niste ono kao se ložili na knjigu. Mi smo se pa, ložili na Paklenu pomoranđu, na Seot Slame, na Howard Thompsona. Pa, što ti kažem, nismo čitali, ali nije to bilo nešto. Ne, vi ste baš onako tih par godina, što ste stariji od mene, vi ste baš bili onako u žešćem komunističkom sistemu koji nije bio toliko liberalan kao ja kad sam imao 20 godina, ti si imao malo pre mene 20 godina. Znači, to hoću da ti kažem. I onda ste malo u tom rigidnijem sistemu veći napor molo da napravite nego mi. Znači, jer mi smo išli i utabani stazama. Vi ste utabali staze po kojima smo mi išli. Ne mislim sad konkretno na bend Idoli ili na Pakete Aranžba, nego mislim na vreme generacije. Mnogo ranije. Da. Znaš, s tobom u bendu je svirao Gingerov brat, pokojni Zoran, je li tako? Da, Zoran Božević. Ja sam odrastao u njegovom ulazu. Oni su probali dole kod mene u podrumu. Znaš, i onda su mene mama, kad nisam bio dobro, mu plašila da će me odvede na pop mašinu, na probu, kao oni svi čupavi, razumeš, tako da ono, i sad se sećam da je on meni svoj vremena, kao, čitaj ovo, kao muzička strana u Zabavniku i tako dalje, i tu sam u toj muzičkoj strani u Zabavniku našao sam prevod pesme Revolution Beatlesa i kad sam je ja preveo sa srpskog na engleski, uopšte nije bila to ta pesma. I tad sam se prvi put susreo sa cenzurom u životu. Majke mi rođene, znaš, i onda, to kad smo počeli da budemo ta progresija, i onda, znaš, nije imao ko da mi kaže zašto, da li sam upravo ili nisam. I sad kao to kad, tačno ti kažem, 10 godina pre mene kad ste vidišti kroz život kao klinci, bilo je teže. Naš, pa da, ali mi smo, ta 79. 80. tu gde smo mi počeli kao nešto ozbiljno da radimo, znači u tom rock'n'rollu, nekako su nam se vrata otvarala, ne uvek široko, dobro, nego morala malo i ramenom da se gurne, ali vrlo malo. Pa dobro, dakle, nije baš da ste bili ovdje. Ja se sećam recimo te neke emisije koja se zvala Rock'n'Roller, za koje smo snimali neke spotove, to su Bucko i Tucko i Boris radili. Među osnovno, Majčiki, taj je čuveni spot u gde oni kuju, oni mišićevi momci, tako da su ih dovikli iz neke teretane i tako dalje. A mene zore. Da. Ali je poenta, mi smo to trebali da snimamo mesec dana ranije.
I onda kao jedan put se desilo kao neko držali su nas na ledu, ona kaže ne može, nemamo više vremena da snimimo to, kao ajte kući. Dobro. I onda se na kraju posle mesec dana kao ipak nije to toliko strašno, zašto bi se neka ruska ambasada ili ne znam ko žalio zbog plamenih zora i... Pa dobro, nisu kapirali oni. Pa verovatno, nego što je bilo onako melodija je ruskog karaktera bila, da, ali... Znači, taj tekst o tim, kao oni se ismevaju ove radničkoj klasi, a u stvari je jedna divna ljubavna pesma, meni je to božanstvena pesma. Pa dobro, znaš šta, ja sad prosto kad sedem tako s ljudima poput tebe, ja ne smijem ništa da kažem, sve što kažem može se upotrebiti proti mene, to jest mogu da ispadnem glup, ono. Kad su idoli, vi ste krenuli sa maxi singlom, neki nema veze, i kad ste snimili Odbranu, Odbrana je bila već ono žešće, udžbenik za sve, da mi provolimo šta je tu, kao autori, to jest što ste vi kao pesnici hteli tu da ovo što kažete, poručite, svi su se pravili pametni, jer su odmah tu ploču podigli na neki pijadestal koji sad 40 i nešto godina posle zaslužuje, ali ona je bila, meni je bilo super zašto nije bila komercijalna, jer ja sam volao te nekomercijalne stvari, vi nikad niste bili bijelo dugme, znaš, kao, niste bili plavi orkestar, vi ste bili nekako, znaš, otkud znam, nije to bio elitizam, nego to bio ono šmekerizam, kao ono, sad ćemo mi vama da snimamo ploču, pa vi se ono češite po glavi šta smo mi hteli da kažemo. Pa, nije daleko od istine. Ma tako, ali imali ste i dobar hajp, jer vas je ono Papić s jedne strane gurao. Da, Papić je već bio prošlost u to vreme. Dobro, ostali su njegovi tragovi, naš, išao je neki kao, neki hajp oko vas je išao, neka priče su uvek bile, pa kao, vi to ne razumete, nije to za svakoga. Naš, ti si tupav ako ne provaljaš šta su oni hteli da kažu. I tako da ono, naš, i onda si ti kao, onda ja, kad sam proučavao, ja sam čak u jednom mom romanu Rođeni zli stavio hor popova koji opevavaju mrtvaca, to jest Kevu, glavnog junaka, i pevaju pesmu Moja si. Ja sam zvao Srđana da mi da ovaj tekst kao autorski, on je rekao super, meni se to sviđa, i onda sam ja kao stavio hor popova na sahrani majke mog, junaka mog romana. Znaš, dokle je to otišlo, znači to, znaš, na šta je to mene asociralo, a to uopšte nije tužno, nego vesela pesma. Nemam pojma, u stvari, imali ste frku i sa maršalom, ili tako bilo ono... Dobro, zbog naziva, nije bio maršal, nego se zvala poslednji dan, ili kako se zvala. Ali ja ne verujem da ste vi rušili sistem. Vi niste rušili sistem. Ma daleko smo bili od toga. Ne, da. Imali ste savjetnika u bendu, tako da ono jebik. Pa između ostalih. Na vreme ste vi ono zakočili. Čovjek koji je sve izmislio, u stvari. Aj, dobro, nije. Znaš šta, Zdenko, da ti kažem jednu stvar, koji krene sa zvečkom, on sa zvečkom i završi, tako da ono, što bi rekli naši Srbi, nije ti loše. Šta kolevka zaljulja, to lopata za kome. Ali interesantno je da si mu sećam se pre jedno par godina, stanem na pumpu neku da sipam gorivo i izlazi čovjek napolje i kao, ej, ti si onaj. Ja kažem, ja sam. Jao, sećam se koncerta, vi i film svirate zajedno u Mostaru. Dobro. Ja kažem, dobro, i kaže, onaj Piko Stančić, kakav je to čovjek, kakav je to ubljen, pa si čovjek, znači, on zna ko je, ko svira bubanju u filmu, ko... Kaže, niste bili ni vi loši. A mi nije jasno, kaže, šta rade ona dvojica, kaže, gore na bilji. Što se onako ludiraju, kao, skaču. Pa kažem, upravo to rade. To je mi bio posao. To je bio koncept, to je bio posao. Dok mi sviramo, oni se ludiraju. To je bilo u suštini okej. Mi smo svirali to. Dobro smo zvučali za divnu čudu. Vidiš, ja sam gledao neki vaš koncert, vi ste zvučali užasno, iskren da budem. Niste mi nešto delovali usvirano. Dalje je bio POK, Palilovska olimpijada kulture, neki skec je bio, neki film je sniman. Nešto niste ni vi bili u Vinklu taj dan, ono, otprilike, tako da nema veze, ništa ružno. U suštini, znači, postoje dva ili tri koncerta, da kažem, koja su bila, sem onih što smo svirali po Zagrebu. Zagrebu je druga priča, da. Ali ovde u Beogradu postoje, da kažem, dva ili tri koncerta koje su važne. Taj prvi SKC, kad smo svirali kao predgrupa onog Vrućeg vetra, a tu je bio i Šarlo i bio je Orgazam zajedno, to je bila esencija. Zatim postoji taj jedan koncert koji je održan na Subotičkom festivalu
u pozorištu, to je par stotina ljudi, tamo moglo 200 ljudi, ne znam koliko mogu da vide, to je bilo fenomenalno. To je Subotica, prava Subotica. Subotica, dobro. Da, Volinski festival, ali tu je ne samo Šarlo, nije samo Orgazam, nego je tu bio i film, i Haustor, i mislim, ne znam. Da, ozbiljna ekipa. Ozbiljna ekipa, dobro. Svi smo svirali po 3-4-5 pesama, ne znam koliko je, i to je užasno izgledalo. To je taj neki drugi koncert koji ja pamtim kao savršen. Ta bašta SKC koju smo mi provalili kao prvo, prva bašta u kojoj je svirano, ne znam da li pre ikad pre toga svirano u bašti, to je bio dobar koncert, lepo posjećen. Mislim, to je pre svega. Dobro, tad je bilo divno vreme, 80-ti i neki I ja ne znam više, da, posle je bio neki Pink. Pink je u Zemunu, to je bila katastrofa, to je Čokolada već bila, ali odbrali posljednji dan, da, bio je taj Dom omladine s odbranom posljednji dan, ono gde je Se kadilo, da. Nije bilo loš koncert, ali je bio, ja ga pamtim kao ono, jedan od gorih dana u životu. Ne znam kako ste vi, Sabine, to posmatrali, ali vrlo ste, znaš, ono, tad je kao, ne znam, krenula ta ekspanzija jake svirke, jakih i ono, brzih svirki i ono, sećam se, ne znam, Pankrti kad su bili u Skrcu i pitaj Boga koji još, nekako ste vi bili suviše eksperimentalni, suviše ste bili kod disciplina kičme, znaš, ono, nije vas svako razumeo ko je hteo, a svi su vas volali. Pa ne, ozbiljno. Pa ništa lepše. Pa ne, ne, dobro, ja sad naš prvi put, ne znam, pričam s nekim, u stvari pričao sam ja i s ovim, da im imena ne pominjem, ono, nekako mi je bilo čudno, a Vlada kad je bio svojevremeno, Vlada mi je rekao da je njegov najveći uspeh kao ono što je napravio ono Narodnjak za 6 dana junaka. To mu je bilo ono, ja kažem, koje ti pesme drago što si napravio, on kaže ona... I na kraju je ta pesma... Kako se zvao taj lik što mu je pevao to? Jahija Čemerli, jest, tako nešto, da. I fora je na kraju je ta pesma ukradena, da ne kažem, čovjek je uzeo je puno tekst i melodiju i sve i otpevao i potpisao se. Ozbiljno. I onda je Vlada išao na sud. Sa Jahijom se, da. Ne, sa njim, ne. Jahija je bio ovaj tip, nego neki taj koji je pevač. Ba, dobro. U pitanju između ostalo kao moj ljudi, znaš, i ona kao neki samo sudski treba da protumači da li je to ista pesma ili nije. Ja, brate, da, teško, teška situacija. I ovaj situacija. Kao, ovo nije ista pesma, kaže Vlada u redu. Da, Vlada je bio onako, znaš, ono peaceful. Zato nije to baš tako uspeh, možda je uspeh, u stvari možda i jeste uspeh, da, baš zato što mu je ukradena pesma. Vi ste posle Idola, kad se završila ta priča sa Idolima, ti i Vlada ste jako puno svirali zajedno. Sad, ja ne mogu da sad, ne znam kako su se zvali svi ti bendovi u kojima ste vi... Pa dobro, All Stars band, onaj prvi. All Stars je bio, meni je to bilo, ja mislim da sam ja taj disk uništio u kolima. Meni je to bilo nešto, ono, užasno. Živi onaj, da, ma, meni je to bilo zašto. Potpuno fenomenalno. Znaš, kao to, nekako, znaš, ako me neko pita koju sam ploču, disk ili to čuo najviše puta u životu, to je to. I mnogo mi je to lepo. Nekako mi ono... Nekako sam ja uvijek se, ne mogu da kažem, identifikovao s vama, pošto ste ipak vi stariji i ja vas dosta poštujem, ali čuvali ste mi leđe u nekim teškim trenucima, znaš, i onda mi je ono to jako, jako drago. E, a sad, ono kad hoću da ti kažem, ja sam fasciniran basistima. Mislim, ništa ovo, ja sam hetero, tako da, ono, i strašno me interesuje šta ti imaš u glavi kada sviraš potpuno, to je taj jazz fazon, znaš, kada sviraš potpuno nešto drugo u odnosu na glavnu melodiju. Pazi, ja te pitam kao neko ko stoji u publici, pa nije drugo. Sad neko svira ono danda, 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 a ti ideš tu din, du din, du din, du din, nešto, imaš svoj neki ples u glavi. Postoji tu nešto, neka ta melodijska linija koja se ide sa ovom prethodnom ili sa onom tamo poslednje ili tako, uz taj ritam. Vi ste u stvari Game of Thrones, ti bumljar, ono, bumljari, gurate bendu. Znači, ako imaš takav ritam, to je logično da ti pratiš tu bas nogu, recimo, to je osnovna stvar. Ako si ti van njega, da ne kažem on van tebe, to nešto ne štima. Znači. Ti kad mi tako pričaš, ja nikad ne bih poželao da sviram s tobom u bendu, pošto je tako ono strogo. Toliko su jednostavne stvari, to je toliko jednostavno. Znaš, nema tu neke... Zdenko, kad nešto znaš, onda ti je sve jednostavno, jebi ga. Znaš, ne mogu ja sad ono kao like, sad, znaš, ja bih se uplašio, zamisli da mi kao, ajde da sviraš sa mnom, ne bi se usudio, pravo da ti kažem. Reci mi, kakva je publika na koncertu? Dobro, sad je bila korona, vi ste izdali poslednju nosilac zvuka, ne znam kako se to zove više, Zona B je 2020. Vi ste izbacili pred samu koronu. Jeste, izdali su taj album. Zove se Songwriter. Songwriter.
I posle toga smo jednu godinu i pol dana za Jugoton jedan best of, da ne kažem, ne znam. Da li se zove Best Top ili The Best... Ne, to Best nije... Top, Best Top, nebitno. Ali vrlo, vrlo interesantna ploča, pošto je, su manje više sve pesme koje smo mi radili na svim nekim albumima, ali su popuno novi mikseri. Mm-hmm. Mi smo, za razliku od ovaj... Mi smo bluzeri koji nisu snimali samo na analognim trakama. Da, ono na četiri kanala, da. Nego smo snimali malo i po ovaj... U ovim, tako da je Duda... koji je inače producent i snimatelj i sve to. Znači, on je napravio popuno nove verzije tih istih pesama. Znači, izbacivao je neke ljude koji su tamo svirali. Recimo, konkretno, ima pesma koja se zove, ne znam, ne mogu sad lupa gluposti. Da, Blues Lady. Dobro. Koja počinje sa Dadijem Stojanovićem, gitaristom, bivšim gitaristom. Mm-hmm. On je izašao iz benda, ne svira više s nama, ali smo napravili novu verziju, jako je njegova pesma. Mislim, nismo morali da ga pitamo, pošto da. Smo je već izdali. I onda smo je malo sredili i tako dalje, onda tu dodaš neke usne harmonike, a interesantno je, recimo, što je ta, u to vreme, kad je prvi put snimano, onda je snimao jedan, Ljube Đorđević je bio harmonikaš. Dobro. A posle je došao Pera Džo. Tako da ti imaš sa pesme da smo sastavili, a Ljube umeđu vremenu umro. Znaš, tako da je nevjerovatna situacija sastaviti dvojicu harmonikaša koji nikad nisu ono ko svirali zajedno. Pa dobro, ali to je... To su ti lepi trenuci. I su stvarno dobro zvuči. Da. Ja sam slušao neke ploče. U životu sam slušao toliko puta da su se na kraju izlizale. Ono, što se kaže da na CD-u je mnogo bolja, mnogo se bolje čuje. I jedna od tih ploča je i Odbrana, otprilike. I onda kad je sad remasterizovano izdanje izdato, jebate, ja sam čuo prvi put neke stvari. Da, vratno imaš i bolje ozvučenje kod kuće, pretpostavljam. Imam, ne, ja strašno volim na slušalicama da slušam. I kažem ti, ja sam sad odjednom provalio koliko ste se vi u stvari igrali. Ne kažem neku grublju reč, ono, zajebavali sa tim. To je prava reč. Ja mislim da ste se vi stvarno zezali dobro. I to je, sad, opet pominjem genijalnog Pileta Miletića, i ja sam imao prilike da radim s njim. I ja i njegova šizofrenija i moje su išle jedne uz drugu. Mi smo bili ono, naša reka je tekla u desno, ono, kao otprilike, nismo se sukobljavali i tačno mogu da zamislim šta je mogo da radi s vama, genijalcima, koji ste mu davali na tacni, jebate, ono, znaš, kao foru, još plus ste ga, kao, navodno, maltretirali da on seče i da sampluje neke stvari, on je jedva čekao to da mu neko kaže. A znaš što je volao to sa trakama da radi? Da. To mu je bio, ono, kao osnovni zadatak i to mu je bilo najlepše, da tih santimetar, pola santimetra trake, da lepi i da okreće i da već staje, da okrene. I napravi, u stvari on ide u onoj kontrivi, on vraća u nazad, je li tako? Da, nevrzibilno. Danas se to mnogo jednostavnije radi. Pa dobro, danas klikaš samo i da. Ali, dobro, ali nisi morao to, kako ti kažem, niste vi mogli sa to da svirate na koncertima, ali ste na ploči, naravno, mogli to da uradite. I ta Odbrana je u stvari po tome i meni prepoznatljiva, po tim stravi. Mile mi je pričao da je on valjda taj tramvaj snimao u Resavskoj ili ide, išao je s mikrofonom u 5 ujutru da ga kači, da ga peca. Ja slažem, samo što nije, pošto sam ja dobro poznavao tramvaja, to nije tramvaj koji je trebao da snimi. Nego je promašio tramvaj, šta je? Trebao je drugi tramvaj da snimi. A što ima i različiti zvuci? Različiti zvuči. Ovo je češki KT4, ja trebao je da snimi neki... Ja moram nešto da te pitam. Znaš, nešto ima kurbulu. Znam, ne znam, otkud ja znam, nisam ja vozio. Ja ti pričam. Kako nisi vozio? Nisam vozio u tramvaju nikad. Jesam se vozio, ali nisam... Vozio sam se i avionu, pa ne znam da ga vozim. Tako da ono... E, ali stvarno istina da si vozio tramvaj? Da. Ja mislim, tebe niko to nije smio da pita. Znaš, kao imaš taj strog, ono strog stav, sad kao naš ljudi misle da je to... Istina. Ja bih volio da vozim tramvaj. Znaš, ko je fora? Basista si. I stalno nešto pokušavaš da improvizuješ u životu. I onda voziš vozilo bez volana. Znaš, kad ideš dolaziš do, recimo, Trga Svetog Marka iz Resavske i nema ono da ga motaš, brate. To nije neka vrlina, znaš. I nego moraš da držiš ruke ovako. Kako kažu za vozače tramvaje? Kaže, zašto voze tramvaj? Zato što ne bi znali da se vrate u garažu. A tako. Znaš, jer šine ga tačno vode da je to. Dobro, ali... Ali ima i druga stvar, treba, ali mašine imaju neke skretnice, treba znati te skretnice otvoriti gde je. Još ljudi, ja se sećam, ja sam ja bio na tom kursu, bilo je ljudi koji ovako gledaju, tako, pita ga onaj profesor, dobro, nastavnik, instruktor, već, gde će tramvaj da ode, levo ili desno? I on ovako gleda, on,
Znaš, ne može ne kapira. Nemaš da ukapira. On je zici kako stoji, gde će da ga otere. A čekaj, ti si silazio ono prednja vrata? Pa bilo, ima i toga, kako ne radi ona skrepica. Što je, si popizde od života, pa si otišao da voziš tramvaj ili šta je bilo? To je bilo posle Idola, jednostavno ja sam imao neki poziva, nešto bilo sa nekim bendovima, ali jednostavno bio mi pun kofer, razumeš, da, ono, svega i svačega. I onda kao, bilo mi glupo da idem kod svaki dan da idem, e, čale, daj neki dinar za cigare. Daj neku kintu, da. Daj ovo, da idem ovamo, namo i tako dalje. I onda sam ja rešio kao da se zaposlim. Pa dobro, to bio, je fenomeno. Bio neki kurs, ja odišao to odradio i tako. Pa dobro, ali to je fenomeno, ali meni je to genijalno. Majke mi rođena, pazi, ona sad zamisli kao traži čale, daj neku kintu za pljuge, a on kaže... Ne, ali on meni to dao, razumiješ, da, nije poeta u tome. Pa posle ti reci da, da si svirao na najboljoj ploči jugoslovenskog rock'n'rolla ikada, kao, znaš, kao ti i tvoji idoli, kao, aj beži, yes. Kao, znaš, laži nekog drugog, otprilike da ste uspešni. Pa da to, vozio si tramvaj, i onda si, ali ipak nisi ti mogao bez muzike. Sad, nisi mi odgovorio, jer vi naravno svirate, vi bluzeri, ćete umreti na bini, na nogama, otprilike, ali ovi, kakva je publika sada, jel ima... Jel punite ono klubove? Da. Da, Zona B je uvek svuda. Mislim, ali nije poenta što ima malo klubova, odnosno malo svirki, onda je to je u stvari problem. Da. Znači, da ima više klubova, sve bi bilo potrebno. Bilo bi mnogo bolje. Ja sam neko večer sam svirao u Voxu gore u Lješkoj na Banovom Brdu. Dakle, ja sam jednom trenutku napravio pauzu i između ostalog je sam morao izađem napolje na vazduh, nisam mogao da dišem, koliko je bilo to zagušljivo. Mali prostor, tu gomila ljudi, koliko je bilo. Meni Igor Perović iz Playboya, oni su svirali u nekoj dnevnoj sobi, ili tako već kako se zove taj prostor, on je rekao u jednom trenutku da nije mogao da dišeš. Pa dobro, ali... Kao ti neko sedi na... A, fancy vremena, mi ovi što pušimo, ove pufove, ove električne pljuge, naš mi bi možeš da... Da, ali ovi ima i koperačo koji puši onu sarajevsku džinu i onda, otkine filter i onda... Da mu bude jače. Da mu bude jače. Pa dobro, ali... Kako, brate, nije sramota čoveče za zub? Beograd je malo promenio, nešto kao što ja kažem, ukinuli su pivnice, otvorili su vinarije, tako da je meni potpuno logično da ima sve manje klubova gdje se svira, ali ono, imate ono leto, leti se sviraju, ono, roštiljade, cirkus. Da, pa dobro, nije, mislim, Zona B ima posla, nije, da, ne pretendujem. Mislim da ste vi ono baš narodni, znaš, kao ono country u Americi, vi ste narodni zvuk i vi možete svugde da se umetnete, je li tako? Sad će, ja, taj čuveni 5. oktobar, ili kako se zvao onaj praznik. Praznik demokratije. Demokracije. Da. Znači, kad je padala ova skupština i tako dalje, RTS je puštao Zonu B. Znači, na vašu veliku radost, da. Pa ne mislim, ono kao, niti smrdi, niti miriše. Da, vi ste neutralni, vi ste bluz, niko ne razume što vi pevate, otprilike to. Tako da je to neverovatno. Da. Vi ste, odbrano i poslednje dane, vi ste snimali nekih ono milion sati, pošto ste ono pokušavali da napravite. Meni strano mi se, ono, sviđa mi se ta improvizacija koju ste imali. Međutim, posle kad ste ti i Vlada svirali All Stars, to su sve bile ono stamene i jake pesme. Ko je pisao tekstove? Ti i Vlada? Ko je Vlada. Dobro, Srđan je pisao nešto iza Idole. Ima nešto tekstova i Krle je radio neke tekstove i tako dalje, potpisivo. Mada ja njegove tekstove nisam nikad uspeo da... Vladenki ti cingla cangla. Pa dobro, posle su oni imali posle neke bendove pokušaj sa Kikijem iz Pilota, ono nešto. Da. Dobrovoljno pevačko društvo. To je bilo dobro. Pa što, ne, imali su neki ono zemlju, imali su ono, ne znam, kad Krleta polivaju vodom na Kališu. Čekaj me, tako neka pesma je bila. Kiša neka pada. Da, ono milion riba koji njega sve umiru za njim. Ne, ali ima jedan album pre toga. Dobro. Ona neka, nešto, Jugoslavija neka se pominje. Pa čuo sam par pesama, ne mogu da kažem da nisu melodične. Pop, to je ono... nekog nešto tako dalje, to je bio. Ali oni su imali taj problem da su potpisali ugovor sa Jugotolom tadašnjim. I uzeli su neki avans malo veći. Pošto to nisu uspeli da naplate preko redovnog izdanja, morali su raditi još jedan album. To je to. Pa dobro. Bar ja mislim što sam okej, mislim, u redu. Pa mislim... I ja bih volao da uzem pare u napred i da polako raducka. Pa nisu oni uzeli pare zbog njih dvojica, nego su uzeli pare zbog benda, tu ste ti Vlada bili skloni. Ne, to više nisu bili Idoli, već su Idoli raspali. Pa dobro, Idoli su kao Pistolci, šta trajalo, koliko je trajalo to, 2-3 godine, nije više. Nije trajalo, 5 godina. 5 godina, znaš. Više nego mnogi bendovi. 80. je izašao kako se zove, single.
Redkovska Zavedika. Zavedike, a raspali su se 85. Ma štete, ali štete, stvarno, to je ono bio bend, ali izgleda vi niste mogli zajedno, tako da ono, nekad je kako možda... Kako ko? Ja sam mogao s njima svima... Sa svima a dobro, ali ti si miran čovjek, ti nisi sujetan, ti si dobar svirač, naš, ne znam, znači, naš, nikada ne... Ima tuga, ima toga. To su vaše priče, ja mislim da ti nisi nešto ni zlonameran, ni ti nešto loše želiš, tako da ono, pusti ih neko, ono, nek budu tamo da jesu, njihovo je tvoje, tvoje je da sviraš i da pevaš. Međutim, šta si ti još radio u životu? Ti si bio jedan od prvih ljudi, u stvari ti si trebao glumiš Mirka u Ko to tamo peva, je li tako bilo? Tako je. Tako. Ja, vidiš čega sam se ja setio i sad ću da ti kažem Ne Ko to tamo peva, nego u Maratoncima. A Ljubiša Samardžić je zajedno s tobom, je li tako bilo da, nešto? Da, to je neko probno snimanje jeste, bilo. Pa su vas obojice oduvali. Da. Dobro. Pa nije, Ljubiša izgleda nije bio dobar, tako da nisam. Ljubiša nije bio dobar. Šali, to je bila interesantna. Čovječ je fenomenalno. Ta neka scena da je ono kao onaj Mirko dolazi i kao uzove meru onog mrtvaca, kao rekaže se, kaže... visok nego dugačak. Između ostalog je kažu, kakav je ovo, kao neka mera dva metra i koliko je ovo. Misli ti normalno, gde da nađemo soliki sanduk, pošto su oni uglavnom krali sanduke. I to je bilo što si, on kao mene nešto kao butalo, nešto, udara me nešto. Misli ti normalno, što me biješ tu, jer nisam ti ja ništa. Nisam ja došao ovdje da me bijete, nego da glumim. Tako da je to. Mislim, ne znam, da li bi ja možda, niko ne zna. Ali čovječe ti, ono, kako ti kažem, ono, Diklić je savršen glumac, nema pojma da nešto drugo kažem, ali u ovom trenutku kad te gledam sad, kakva je to greška Šijanova bila? Pa dobro, nije zagrizao. Ma dobro, nema veze, ali čekaj, ti si glumio u nekim, ono, imate tu i tamo. Pa neke TV filmovi, nešto sam radio, vrlo malo, kratko, nešto. 6 dana juna imam jednu veliku ulogu koja je pisana, znači uloga je pisana za mene dok sam bio u vojsci da me izvuku iz vojske da bi izašao na 7 dana. A oni su snimili 2 godine posle vojske, tako da... Jesi svirao ti u vojsci u bendu, jesi? Jesi. Rekao si mi da si u Zenici. Bratstvo jedinstvo se zvao bend, fenomenalno. A čekaj, ste svirali ono po šumama i gorama ili ste u nešto drugo u oči? Malo je bilo šumama i gorama. Možda smo neke dve pesme, ono, bio je Zdravko Čolić je bio sa onim Druže Tito, mi ti se kunemo i tako, to je ta pesma je bila, čini mi se, u da veselje se širi na sve strane. Da. Ginulo se. Ali u principu smo svirali, svirao sam uglavnom narodnjake, u tome sam živao, to je bio jazz pravi. Pa si onda, da. Ali, kažem ti, među ostalog, gitarista koji je sa mnom svirao neki Zoran Marinković iz Vlasatinaca, čovjek je heavy metalac u pravom smislu, znači i volao je recimo i u grupu Čudna šuma i te stvari. To smo to svirali. Pa, za ovu našu omladinu. Ali ono kad sviramo po svadbama, znači ona svira što narodnjake. Imao sam profesionalca u bendu, to je neki Dejan Tutunović, to je čovjek koji je nešto aljkavije u životu nisam mogao da upoznaš. Toliko, on je bio nevjerovatan. Ali on stane na ivicu bine, ovako pogleda levo, desno i samo se okrene kad mene ovako. Ja sam bio desno na bini. G. Ovo me pita gitarista koji je s druge strane. Šta? Kažem G. Da, preneseš samo, da. I harmonikač kao kreće nešto da svira. Što je misla tu? Nešto za neka rumba ili ne znam šta sviram. I on počne da peva. U istom trenutku, znači taj sto koji je on snimio tamo, oni dižu ruke. On je našao čoveka i to... Našao mu je znači, malo kasnije, F. Znači, da. Kao mi sviramo. Ne znaš uopšte ni pesmu, ni tempo, ništa. Dobro. To je nevjerovatno kakav profesionalac bio. Ali fora u tome što on nije bio pevač, nego je on je bio imitator. Znači, ako peva, ne znam, Halida Bešlića, to je Halida Bešlića. Da. Ako je Miroslav Vidić, Znači, ljudi jednostavno, ti slušaš, gledaš ga... Dobro, talenat. Ali samo ima imitaciju, ništa drugo. A reci mi, kad sviraš blues, jel pomisliš da možda ima neke veze... Ja sam razmišljao, recimo, kad je Dylan dobio Nobelovu nagradu, ja sam nešto tražio pandan kod nas i onda kao Sevdalinke.
naš kao sevdah, ono, naš kao kidati srce, cepati dušu, Himzo polovina, Safet Isović, bla, bla, bla. I onda sam ja u tome, u stvari, bi volao da se to uvuče malo u pop kulturu. Međutim, blues naravno nema veze s time. To je totalno neka druga vrsta, je li tako? Nema. Mislim, jeste. Jesu je, oboje kidaju taj blue, tačno, to plave note. Postoji, ovaj, ali nije to toliko... u suštini, barem ovo što ja sviram sa zonom B, nema veze. Ne, naravno, ne, nego ti samo pitam. Meni je u početku bilo drago kad svira tako neku sporu pesmu koja je baš onako teška, spora, ima taj ritam. Nije uopšte lako tako to te spore pesme svirati, da ih izneseš. Sad mi već to više nije toliko interesantno. Dobro. Sad mi je lepše svirati neki brzi bugi ili ne znam šta, to mi je ono kao to mi tako leži da to... Pa dobro, svako vreme nosi svoje breme. Znaš, kao što sad... Ne, slažem se. Razveselio. Ono, prvo što je nas ono rastuživao, sad nas razveseljavaš. Jer meni je ono kao bluz, kao super, znaš, ono, mora riba da te ostavi ili mora nešto da ti se desi, neka loša situacija da bi došao na koncert. Ono, nemaš sad ti kao da dođeš, razveseljavaš, nego morate da... Zato što sam ja Canetu rekao, ti strevo siraš bluz, ti stalo zabrinjavaš ljude. Ali je stvar u tome da su Crnci poznati po tome da oni na svadbama, ono su na sahranama, ne na svadbama, nego na sahranama, znaš, da sviraju, odmah počinju ono kao krene. Taj neki njihov, ja to sve zovem kao like, gospel, znaš, meni je to fascinantno, apsolutno, ta a kapela glasovi i taj gospel, taj ritam koji oni imaju, to je meni potpuno genijalno. Majke mi, ono, i ja bih volao strašno da imam još puno, puno godina ispred sebe, ja bih se malo posvetio ono preslušavanju i proučavanju te muzike koju ti imaš otprilike u malom prstu. Znaš, tako da ono, jel ti nešto žao iz vremena što nisi uradio u životu? Mislim, ono, vozio si tramvaj, svirao si u najboljem bendu Balkana i Evrope, otprilike svoje vremeno. Video sam vas sve na skupu kada je bilo tih 40 godina, pa je izdata ta remaster verzija Odbrana i poslednjih dana. Nekako ste mi onako cool, znaš, dragi ono, momci, koji su, ne znam, obeležili ste ipak neku istoriju. Ja ti žao nešto što nisi uradio? A ti si u stvari sve uradio što treba da uradiš. Pa da li mi je žao? Bio si drug sa Vladom Divljanom, najbolji. Svirao si u Idolima, jebote. Vozio si trame, svirao si u zoni B. Živ, zdrav si, nasmejan si ono, u ovim godinama penzionerski. Ti sam si rekao da si penzioner, nisam te ja nazvao penzionerom. Bilo mi užasno simpatično što kažeš, ja kad ne znam šta da radim, ja uzmem pre nešto pa radim. Kao, pravim. Nešto. Da, ima toga. Pa jednostavno ne, evo, juče sam neku, baš sam se bio umorio, mogu ti reći, neku podnu lampu. Pa sam je menjao instalaciju unutra, nešto pravila kratak spoj kako povučeš, ono naprije osigurač izbaci napolje. I baš sam se namučio ceo dan, noge su mi bolele od stajanja pored svega toga. Da. Ali to su stvari koje ja bi radio bez obzira na sve. A kad nemam, baš nemam šta da radim, onda sednem za kompjuter i onda kao, da vidim neka pesma kao mi je možda ostala nešto dosta. Šta slušaš? Jel imaš ono guilty pleasure nešto? Bogbet, evo, juče sam instalirao neku, čerka mi je instalirala neki program, ja ne znam šta je to. To su takve playliste, to su takve, ono, bukvalno nema šta, među ostalog, evo i ovaj album koji ispred. Pokušao sam da ga nađem i našao sam ga, super heroja. Super. Ne znam kako se zove program. Neki player je u pitanju koji bukvalno ima, ono, Zdenko Međik, rekao si mi za pesmu o pekotine da obavezno moram da je preslušam, da je to tvoja zaostavština. Ja mislim da će ti to... Ne, hoću, evo, večera si postao ću ti poruku odmah. Ne znam, ali ne plašiš ili... Ne plašim se, mislim da ništa, malo lepa pesma, prešta. lepa pesma, ono, na ivici, ko baje ga s dva kofera na Simsu, tako da ono... E, znaš šta sam teo da te pitam? Ko su oni ljudi što su slikani na odbrani? Na omotu. A, ovi na omotu. Oni, to su naravno neki naši oni drugari, ljudi koji niste vi. Jedan je, ja mislim da je Vladin kum. Ti ni ne znaš te ljude? Ja mislim, znam ih iz viđenja, da. Viđa se možda vidio jedan put u životu ili dva. Dobro. Jedan je, Vladin školski drug, popolu se vidiš, taj Vladin kum je recimo ona, moj lik. Dobro. Odradio tamo. Vlada Galić se zove čovjek koji je išao sa Vladom Divljanom u razred i sa Šaperom zajedno u radnju, oni su između ostalog on se slikao, pa ima jedan naš komšija, neki Dusinović, nešto visoki što je liči na Krleta, on je bio
On je bio žive, dere, tu je komšija završio je građevinu i među ostalo je zapalio za kanadu. To je fenomeno, nikad se nije saznalo. Evo sad, ja prvi put u životu sam se sretio da nekog vidim. Još jedan taj čovjek, da mogu setim imena uopšte. Da. Znači, za dvojicu znam kako se zove, rekao sam. Dobro, dosta je ono za sami. Ali kažem ti, to je bilo, namerno smo ih kao stavili kao da budu kao neki naši dvojnici, da su oni neki... Vi ste se kao... A tamo ispod piše duvači i tako da su svi mislili da su to ti koji su svirali, ne znam, neki. Ja, koliko ste se vi dobro zezali, majke mi rođene, kao, neš, kao, ono, dok ste pravili neki Sgt. Pepper's, ono, jugoslovenskog rock'n'rolla, je, vi ste stvari super zabavljali. To je meni, znaš, to je meni ono kao... Dobro, nije to baš to, malo je to i bolalo negde, znaš. Nekim trenucima smo mi izgubili nit. Mm-hmm. Mi smo ušli u studiju sa dve ili tri pesme koje su bile kao ziher gotove. A ove ostalo ne? Ovo ostalo se nije znamo uopšte što je. pa šta će? I onda smo tu nešto pravili, prčkali, pa smo se vraćali, pa brisali, pa iz početka, pa tako dalje. Ali onda su nastale te pesme kao što su dobro. Moja si, kao što su, ne znam. Moja si ono se, kao... Seki su drugačije, da. Tako dalje. Lepi pesme. Imali ste ono tampa. Rusija. Da, Rusija je ono... Ja mislim da smo samo, ne znam da smo imali Igrale se Delije. U moje mesto iz da. Pesma koja je starija od, ona je čak starija od mini LP-a. Mhm. U stvari tu je negde nastala u tom. To je neka svijetu. Prva. Jedna od prvih pesama koje smo mi. Ona je tu samo svoje dodate taj narodnjak Igrale se Delije. Da. I to je kad... postala himna ovih sa juga i severa već sa... Koji ne treba da budu, čiji himni ne treba da bude. Sad kad sam te pitao koje ste knjige čitali, ja sam tražio Alfa Dejeva, Vladinog onog. To sam ono ispo mental, naravno, pošto sam rekao, ili imate Alfa Dejeva, oni su me gledali kao ti Alfa Dejevi, znaš, dok sam ja ukapirao da je on se drugačije ipak zove, Alfa Dejev, tako da je Vlada u Rusiji to pomenuo, onda sam ja bio u fuzonu, čekaj da vidimo šta. Ne znam, Vlada se družio sa nekim ljudima koji su tamo i... Čudnim ljudima, nego. Ne čudni, nego bili su jako fini, to je fin narod. Mislim da imao je jednu devojku koja je studirala u Rusiji, mm-hmm. u kojoj slučaju Šandorove kasnije. Šandorov, da, Šandorove, ja mislim svaki dan. I on je ruski tamo džak bio, jel? Mm-hmm. Tako da je, vjerovatno je to on kod nje ili kod nekog tog, znaš, kao da. Moj ovaj... Da, pa ne, ali ono kao zavodiš ribe, ono kao čitajući knjige, neko sad, ono, znaš, nabodeš glavom i tako da ono... Rusija je u stvari Vladina pesma, je li tako, to je njegovo i tako to je u stvari meni nekako najkarakterističnija za njega, zato što on tu pominje svašta nešto, što znači i Beogradu i njemu lično, tako da ono nekako, baš kao da je napisao pesmu da bi izašli ono u Dom omladine da nas... pobijete sve na komemoraciji kad ste svirali tu pesmu zajedno svi na Bini. Baš je bilo onako, ne znam, koliko je bilo tužno, toliko je bilo svečano. Tako da, šta znam. Ne znam, ja sam njega vidio u Rovinju. Ne znam tačno da li je to bilo ranije ili kasnije ili koliko meseci pre nego što je umro. Meni, brate, on izgledao samo malo slabije nego što je bio inače. On ne znam, i dalje je bio mršaviji, ali je bio vesel. Ono, ne, nije on pokazivao to uopšte, taj, ja mislim, ne znam, tih prvih, zadnjih 2-3 meseca. Dobro, to ne možemo da znamo, ali ja, kažem ti... Ja znam samo sebe prekoravam zbog toga, mi smo se kao slušali, ono, kao Skype-om i ne znam šta, ali nikad nije palio kameru, znaš, nikad, posle sam te ukapirao. Zbog čega? Pa naravno, dobro, ali... Kao, gde si u bolnici? Šta ćeš u bolnici, mislim, popuno normalno priča. Ne. Ja pitam, i šta sad, ko su ti tu, jer ima neka sestrica leka, neka zgodna, tako da, ma kaže, pusti, znaš, mislim, šta je o tome da razmišljam. Znaš, tako, nisi mogao znati. Na tu temu. Da. I kažem, žao mi je što nisam se u auto i otišao tamo da ga... Sad je to već naš. A sad sam bio frapiran, kad to, sjeća se da to jutro, kad sam me... Ja sam radio u sekretarijatu za javni prevoz i, među ostalog, u drugoj, trećoj kancelariji od mene je radila u nekoj inspekciji saobraćajne, ne znam koja je, neka žena koja je inače drugarica od Vladine sestre. Dobro. I Vladinu tetku poznaje tamo u tom kraju da žive. I ona mi priđe i ja kao, ej, kaže, izgleda da je Vlada umro. Daj, nemoj da mi... Mm-hmm. Kaže, ne znam još. U istom trenutku, posle minut jedan, zove me neka, nemam pojma ko,
neka novina. Novinarka. I kao, šta imate da izjavite? Ja, ne mogu da izgovorim reč, razumeš, ne znam stopir. I ona je doslovce to, da snimila, razumeš, i to je... To tvoje mrmljanje, da. Evo, da. Ali dobro, nije to bitno, ali činjenica da je... Mene to, ja kažem, stvarno, priznajem, ja sam... Samo na njegovoj sahrani sam zaplakao, a oca i majku sam sahranio, nisam plakao. A kako ne bi, ono kao, naš, ipak ste bili drugari 50 godina, ne razumiješ, to je to, ono, naš, kao, majka i otac nekako ide redom, znaš, ovako, kad ti umre ortak, nije baš prijatno, i to kakav ortak, razumeš, ono, kao čovjek koji je, ono, svojim talentom i svojim pojavom i, vrate, plenio, u stvari, vi ste sve zajedno radili, znaš, ne bi ja tu sad, ono, kao Vlada, ovo, znaš, kao, nekako si, znaš, meni je žao što su tebe, ne mislim, gurnuli zapećak, nego prosto, znaš, kao... Ne, to meni ne smeta, meni jedno... Nije stan da li ti smeta takav, ili ne, ali mora da ja se zna, takav, vrate, vas dvojica ste bili idoli, evo, ste bili ta mašina. Evo, imaću sad prilike, budeš preslušao ovaj materijal. E, a znaš da ćemo da pustimo, pustit ćemo sad prvi put u podcastu, ili tako, otkad radimo ćemo pustiti ovu pesmu. Ja nemam, samo govorno, opekotetno ćemo da pustimo, zalepit ćemo na kraju, ili tako? Hoćeš sad da pustimo? Aj, pusti. Evo ima Zdenkov slušalice. Ovo je ritam mašina. Teška pasa. Ovo je super. Tum, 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 tum. Oštećenje tkiva pod dejstvom visoke temperature. Koliko će i kako će oštećenje biti zavisi od niza faktora. Od stepena temperature dejstvujuće toplote, od agregatnog stanja tela koja izaziva opekotine, od dužine trajanja takvog faktora. Opečene površine kože, od dubine opečenih slojeva, od osetljivosti opečenih tkiva i drugih činilaca. Po prihvaćenoj klasifikaciji kojim u vidu lokalni nalaz, opekotine se dele na 4 stepena. Prvi stepen, najblaži čine opekotine kod kojih dolazi samo do crvenila kože ili do ljuštenja površinskog sloja kože. Ove opekotine zarastaju bez ožiljaka. Ovo je refren. Ovo je refren. Refren. To se ponavlja jedno 6 puta. Mislim, ideja je poznata. Mislim, to je ovo što je edukativni tekst. Da. A pesma je nastala tamo, rekao sam, 80 i... Moramo da kažemo sad da si ti uzao neke novine, da si čitao sa novinom. Upravo to. Znači, ja sam napravio tu neku matricu i kao to je išao tu. Ima tamo još jedan neo na kraju i tako da. Ima tu nekog razvitka i tako. Ali ništa to nije preterano, ni harmonski, ni sve to isto, taj emol, to ravno. I ja tu pričam i tako dalje. I onda sam... uhvatio neka automoto revije ili nešto tako se zvalo, ne znam kako. A dobro, da. Ja uhvatim ovako, otvorim taj novin i kao... Ti možeš od telefonskog imenika da napraviš muziku. Vi ste imali te izlete, ono, a ja kažem, a gde je Amerika, to je Vladina, ili tako? Pa ste imali ono šimbirimbirim... Vladina i moja pesma, Amerika. Dobro, a ova iši, kako beš, ono, nad Nemačkom... Švile Iber. Švile Iber, da, dobro, to je Šaper. Ne, to je Vladina isto pesma. Vlada je bio i vamo i tamo, Vlada i Rusija, pisa, i Nemačka, i Amerika, i sve, da. Ne znam, on je bila fasciniran, Vlada, tim. Nečim, on nečim. Ne, pa ima tu, on priča, taj tekst koji on tamo izgovara. Ja mislim, to je neki nemački, ono kao nema veze sa nemačkim, ali je poenta, pominje se Heinrich, misli se na Himmlera, na Himmlera i ne znam na koga i tako dalje. A dobro, zavlačili ste vi tu sa svih strana. Da, igrali smo se mislim stvarima. A otkud se... Nije to tako strašno. A odakle ste se našli u pravoslavlju?
Pa ne, ozbiljno. Pa kad su svi bili pravoslavni, zašto da ne? Pa dobro, i objavio je se Jugoton, pošto ovi naši nisu smeli, tako da ono prosto... Pa ne, logično je bilo Jugoton, jedina kuća koja... Jedina firma koja je umela da prepozna Siniša Škarica, ali tako? Pa da, oni su jedini mogli da prepoznije sve to. I taj Enzo Lesić je stvari bio glavna spona. Da, da. Dobro, i Goranka je slikala to, to su neke njene čari. Goranka je kasnije, da, Goranka je, pa Goranka je divna, tu nema neki veliki, ona je ukapirala celu tu priču, nije to što je bilo. Reci mi, iz pozicije čovjeka koji je svirao u Idolima i iz pozicije čovjeka koji je svirao u Zoni B, je li gotivio još neki domaći bend? Pored... Si bio nekom koncertu, da? Jesam. Ozbiljno. Evo sad ću da odem. Kome? Da, Eva Braun svira. A, dobro. I ih volim da čujem. Ozbiljno. Si bio na Breakersima nekad? Jesam. Pa dobro. Svirali smo zajedno što... Dobro, si svirao s Bajegom, nisi? Jesam. Dobro, s Cveletom jesi, tako da ono... Sa Bajegom sam svirao jednu turneju, jednu 7-8 koncerata. Cvele je imao neko putovanje, plaćaš neki, ne znam šta... Uplatio Maldive, da. I smo želeni da kaže da ne može imati koncerte i tako. I onda... Da, ti si svirao umjesto njega. Stvarno, s Bajegom, pa da... Neka Slovenija, Novi Sad, neki veliki koncert. Pa dobro, bilo zanimljivo. Jeste. Pa dobro, ono kao naš sviraš sa drugarima, što da ne, još ono kao najnormalnije pomoći drugima. Ne, nego prosto me interesuje, hoćeš da ideš ono, imaš ono foru, pošto ovog leta dolazi Springsteen, tu negde oko Srbije, ima Beč, mislim da nema Budimpešta, mislim da je u Beču najbliže, a onda ima Guns N' Roses, to ne znam da li te interesuje, ja sam nešto mislio da imam Bukurešt da gledam, pošto smo mi postali, to kažeš malo pred Zona B, nema gde da svira u klubu, nema klubova, mi nemamo više ni jedan veliki koncert jebati u Srbiji. Znaš, kao posljednji veliki koncert su bili Stonesi, na Ušću. Da, bravo, bit će nešto u Kragujevcu. Kalt dolazi u Kragujevac. Pa dobro, ali što ne dođe Springsteen, malo da, volio bi njega da vidim. Znaš, s onim njegovim što mu naručuju pesme. To je, on je naš, brate. Znaš, Uroš, da Bruce Springsteenu svi naručuju pesme. Ono napišu na tabli i onda on odsvira 3-4 svoje i onda kao, ajde. Slično stvari doživljam ja, ono, kao među ostalo čovjek donosi na telefon ovako, znaš, kao. Dobro. Kao, jel svirate ovu pesmu, znaš, ono, kao, znaš, neku maila i tako, ja kažem, prijatelju. A vama, vi ste svi veterani, Duda Bezuha, ti i ekipa, a jedino vam je uslovno rečeno klinac pevač. Pa nije on ni tako mlad, znaš, on je isto 68. godište. Pa dobro, mlađi i od mene čak. Pa jeste. Pa dobro, pa to ti kažem. Od tebe jeste mlađi. Pa od mene, da, od vas nije, ali od mene jeste, ono kao dobro, ali lepo da ima tako mladi ljudi koji umaju da isprate to. Ali to je nevjerovatna priča, da je čovjek stvarno ono, što bi se reklo, na hleb da ga mažeš, koliko je fin, dobar i kulturan i tako. Petar Zarija, Pančevac. I među ostalog je on čovjek, on reče englesku ne zna. Ozbiljno? Da. Podbojava. Fenomenalno. U prvu neku svirku koju smo imali, to je bilo neko javno snimanje za RTS, bila neka Crna maca ili nešto tako se zvalo, u Zemunu smo to radili. Da, to je oni klub, oni. Da, dobro. I mi tu sviramo i čovjek u skine 7-8 pesama i on je pevao. Ja ovo što nisam znao, ovo što da on ne zna engleski. Mislim, ja sam učio engleski u gimnaziji, nisam neki stručnjak za engleski jezik, ali razumem dosta, razumiješ. I sećam se, ušli smo u studio, snimali smo album koji se zove Pirat, to je taj u kom je on prvi put ušao u studio sa Zonom B. I kaže, Zdene, kao, vidi ovu pesmu, Rain, kao, o čemu se tu govori? Znaš, ja kao, I wake up this morning, objašnjam mu, pričam mu šta je čovjek, ustao je jutro, probudio sam se, ono, kao, kiša. Dobro, pada kiša. I on me ovako gleda, pa kaže, da. Ja kažem, šta da? Sad je čuješ kako se dopevam. A on stalno beži u visoke lage. Dobro. Ima divnu boju glasa, nisku. I opeva to svetski. A ko vam piše tekstove, ako on ne zna? Dobro, ovo je bio standard neki. Dobro, standarde može da nauči na pamet da ih interpretira. Dobro, čuješ, ali bez obzira treba da daš sebe u tome da to zvuči kako treba da razumeš tekst. Da nije talentovan, ne bi svirao u Zoni B. Tako da ono, znaš kao... Tako da to je ta jedna divna stvar koja se... A umeđu vremenu je već savladao i... Dobro. Sedeo je malo kući. Vi ćete svirati, naravno, na leto gde vas pozovu, ali imate neko
nešto... Pa to, to su te klubske svirke i ti bajkinske. U stvari, ne možete da idete na festivale, ili tako, to ono Exit, taj Kragujevac što sam pomenuo, kao, nije nešto... Možemo za... da odemo tamo. Ne, ali nije mi fora. Pojenta, organizatori tog koncerta, mislim, ja ih znam jako dobro, svi su oni. A čekaj, oni ne kapiraju da vi možete da svirate pred puno ljudi ili oni misle da vi ne treba da svirate? Ne, oni misle da to nije, da to neće biti komercijalni uspeh. Brate, mili, kako neće, pa nek presluša, evo koji ja danas, recimo, nek čuje 20 pesama, pa će znati o čemu se radi. Pa ne, ali stvarno, ono, kao naš, kao jebate, kao, evo gde sad je bio ovaj dobri hrčak ovde, što ga nisi... Trebali smo kad, pa da. Peđica, pa dobro. Peđica to kapira. Ne razmišlja, ono. Peđica se preorijentisao na Ruse sad, on u Rusi, pa da, Rusi divljaju po njegovom klubu tamo svakog vikenda pune ovaj, salu i karte su nešto 7-8 hiljada. Brate, mili, ne znaš ti da živiš. Svirao sam ja Rusima isto. Da. Znači, bili su interesantni, znaš, kao nisu kapirali kao bend koji će da im svira i onda kad su čuli, onda su podivljali na kraju. Ozbiljno. Pa, da, neko dugarsko večer, neka firma koja je, američka firma koja zapošljava Ruse. Pa dobro, super. Ovi hakeri i IT-evci i tako dalje. Biće žurki iza vas, trebali bi ljudi da vas zovu, svirat ćete dobro, ne možete na festivalima, ali šta si mi rekao, da je, ono, uglavnom klubovi. Bajkerski skupovi. E, da, bajkeri su, da, oni su naša braća. Da, to je ekipa koja podiša uvek. Pa ne, ali oni su super, ono, kao, ne znam. Pa imaš i ti motor, Harley Davidson. Pa pravo ti kažem, to je samo... To je od tramvaja. To je minuli rad jednog moljca. A, ne, dobro, šalim, sad misliš da je ono... Prvo bio je napravio rupu, pa smo mu zalepili jednu Harley Davidson. Ali ništa drugo, sam Harley Davidson ono se radio. Zdenko, hvala ti puno. Majke, ono, kao, uživo sam, ono, baš mi je bilo drago da si došao, samo da kažem ljudima da je napolju, danas je 4. april i napolju pada sneg, tako da ovaj, uopšte nije ni malo prijatno za naše kosti stare, ali važno je da tebi rade ovi prsti i da možeš i dalje gore dole, ili kako već sviraš, možeš sve. Da. A da, malo trzalica, malo ovamo. Ne, volao bi da ljudi poslušaju malo Zonu B, zato što ja, evo, bukvalo danas, ceo dan sam slušao i odavno nisam slušao jedan bend ceo dan. Majke mi, onako iskren da budem i jako mi to prija. A nisam nešto kao ja sad blud, ja glumim neko pankera, razumeš, ali taj, to što vi svirate nije teško, nego nekako ti daje onaj neku snagu, uliva neku energiju. Mi smo u stvari... Nas ovi pravi bluzeri ne zovu bluzerima, nego me zovu, ne znam, rock blues. Rock blues, da. Dakle, dobro, to... Ne, ali vi ste, to hoću da ti kažem, vi ste super svirači. Naš dobro zvuči, to mnogo dobro zvuči i zvuči onako lepo, ono road fazon, jeste ono, kao naš da sednem u kola i da se uopšte ja ne sve na motor ili na trotinet još gore, pošto sam se salomio sa trotineta, a u slušalicama mi je bila crvena jabuka. Majke mi rođene, pustio sam, bio Naksi. Salomim se na crvenoj jabuki, bio sam u fazonu, pa nije valjda da ću da izginem na crvenu jabuku, nego ovo pustim fino 4 točka, milina, ne moram po šinama, nego preko šina i tako dalje. Želim ti puno sreće, puno radosti, puno zdravlja i da svirate još milion godina i da budeš uvijek ono. Onako, ne znam, čvrst, tamen i nasmejan. Zaista ti tako ceo život doživljavam i hvala ti puno što si bio ovde. Podcast Treći svet, Zdenko Kolar, Uroš Bogdanović, Dule Nedeljković, čujemo se iduće subote.